na zahtev preduzeća za upravljanje slobodnom zonom, formirana je komisija za proveru ispunjenosti uslova za početak rada područja proširenja slobodne zone. U ovom delu sada, pored ovog područja na kome se nalazi Big Tiger, to je bilo poslednje proširenje slobodne zone Pirot, nalazi se još jedan deo koji je u prethodnom periodu ušao u slobodnu zonu. U ovom momentu mi proveravamo područje od 25 hektara koje bi trebalo da počne da radi u režimu slobodne zone i da stekne prava na korišćenje pogodnosti koje im postoje u slobodnoj zoni. Juče komisija počela sa radom, ja moram da kažem da je ovo prvi put da komisija dolazi 3 dana da negde proverava tehničke uslove, da li je sve ispunjeno za početak rada, s obzirom da je zaista veliko područje, ima dosta objekata. Na našu sreću, uglavnom se radi o novim objektima, tako da tu nema nikakvih problema. Juče smo prvi radni dan imali u Big Tigru, obišli smo halu, to područje, i tu je zaista sve u redu, tu sam ja i očekivao da će biti sve u redu, novi objekat, zaista sve odrađeno, fantastično, da kažem, i ograde, uređenje i ceo taj prostor. Danas smo obišli područje na kome se nalazi objekat kompanije D Company i područje Tigra D Dragoš, koji sada takođe počinje da radi u tom režimu, i magacinski prostor koji je Tigar Tires iznajmio od Borjana. I ostaje nam za sutra da obiđemo Lenadu, da vidimo kako je tamo rešeno što se tiče tih tehničkih uslova, mada ja sam to obilazio već 2 puta u prethodnih par meseci, tako da pretpostavljam da će sutra sve biti u redu što se tiče tog dela. I na osnovu toga ja pretpostavljam da ćemo mi doneti zaključak da se ministru finansija predloži da donese rešenje za početak rada. Mislim da je to vrlo značajno da ovim zaokružimo taj ciklus, pre svega zbog Mišelina i Big Tigra koji bi trebalo da krene zaista da radi u tom režimu, i sve se čeka faktički da se da saglasnost da ta fabrika radi u režimu slobodne zone pa da krene punim kapacitetom. Vi ste predsednik komisije, koja je sve u komisiji? U komisiji su predstavnici Ministarstva energetike, Ministarstva građevinarstva, Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine, Ministarstva finansija i naravno Uprava za slobodne zone, koja je u sastavu Ministarstva finansija, i predstavnik Uprave carina. Samo još jedno pitanje. Direktor Kostić je govorio da je Makedonija napravila izuzetno dobre uslovi i da mnogi investitori odavde idu u Makedoniju. Slobodne zone Srbije pokušavaju kod vlade Srbije da, tako kažem, izboksuju bolje uslove za slobodne zone. Juče trebalo bude sastanak sa Vujovićem, nije bio. Šta ćete dalje raditi? Pa to je tačno. Makedonija je na neki način učila od nas, prepisala našu strategiju razvoja slobodnih zona koje je vlada u Srbiji usvojila 2011. godine, i oni su, Makedonija je bukvalno primenila sve ono što smo mi predlagali tom strategijom. Mi smo, da kažem, nekako stali na pola puta, mnoge stvari su se umeđu vremenu izdešavale, i problemi i sa budžetom i sve. Pretpostavljam da je to bio najveća kočnica i dan danas da se proizvođači u slobodnoj zoni oslobode plaćanja poreza na dobit. Nama je to bio glavni cilj. Uprava za slobodne zone je u junu prošle godine pokrenula tu inicijativu u ministarstvu, pa je došlo do promene ministra finansija. Nakon ministra Krstića došao je ministar Vujović. Kod njega sam takođe pokrenuo tu inicijativu. Radili smo i analizu koliko bi to koštalo budžet Srbije ukoliko bi se donela takva odluka da se proizvođači oslobode plaćanja poreza na dobit. Međutim, prilikom promene zakona o porezu na dobit pravnih lica u decembru mesecu, taj naš predlog nije uvršćen bio u izmenu zakona. Mi ćemo nastaviti sa razgovorima u okviru ministarstva. Mislim da na neki način zaista postoji podrška, i razgovarali smo i gospodin Kostić i ja i sa ministrom Sertićem na tu temu, i postoji podrška i ministarstva privrede, naravno o tom odlučuje ministar finansija, koji najbolje poznaje finansijsku situaciju Srbije. I ja se nadam da ćemo mi taj član zakona vratiti, s obzirom da je ukinut
pre dve godine, donet je i nikada nije zaživeo, nikada nije primenjen, s obzirom da iste godine kada je stupio na snagu i ukinut krajem godine. Nadam se da ćemo uspjeti u tome, za sada zaista vodimo borbu u okruženju Makedonije, ima najbolje uslove, u zonama u Makedoniji ne plaća se ni porez na dobit, ni porez na zarade zaposlenih. Zaista dešava se da nas investitori zaobilaze, krajem prošle godine su 4 nemačke kompanije koje su bile u Srbiji na razgovorima, na kraju završilo u Makedoniji.